može se reći da je Stanojlovićevu ovo saznanje veoma obradovalo. U toku današnjeg izdanja emisije Pitanje gledalaca pristigla je informacija iz spoljnog sveta za Anitu Stanojlović, koja je izvestan period vodi turbulentan odnos sa svojim partnerom Anđelom Rankovićem. Naime, kako je voditeljka Elite pročitala, fanovi zajednička podrška su im poručili da nastave da se drže zajedno, kao da ništa ne može pokolebati ni njih ni njihovu vezu. Lepoto, ne mogu te slomiti, ti Anđelo ste najljepši, pročitala je voditeljka konstataciju starletinih fanova, koja se oduševila. Hvala, znam da je tako, zbog njih smo još jači, rekla je Anita.